Miau, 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 1-2 akcje. Bóg Đuričić, umorni tajkunčić. U Amsterdamu je veoma hladno, ovde sam nekada bio. Vama Majestic, kao kod nas u Beogradu. Yeah, Bóg Đuričić. Je lako biti Vuk Mađuričić u ovim teškim trenucima, jer Vuk Đuričić je jedan od najvećih kraljeva Amsterdama. Ja sam i čovjek koji je došao i prespavao ceo dan ovde. Ali dobro, bit ćemo 3 dana, tako da, na neki način, evoluiramo stare uspomene. Sada kad sam se ogojio već 30 kila, nekada sam bio lep i mlad, sada sam samo debel i star. Ali takva mi je sudbina. Ili me ova kamera ne voli, treća ne postoji. Yeah, yeah, yeah. Miau, miau, miau.